Lepa pevačica Edita konačno se vratila na scenu i beogradskoj publici priredila provod za pamćenje. Prvi nastup u Beogradu posle operacije, ali imam pozitivnu tremu kao i uvek. Ja dočekam da zapevam svoj vernoj publici beogradskoj. Zbog operacije glasnih žica nije bila zabrinuta samo ona i njeni bližnji, već i njeni fanovi koji su joj neprestano slali poruke. Jesu. Pisali su mi da ne bi voljeli da izgubim taj pjesak u glasu, međutim, uspešno je ostao tu. Hvala Bogu, sad možete da me razumete šta pričam. Ja se ne mučim da pričam, tako da hvala Bogu da sam rešila taj problem. To mi je stvarno bio ozbiljan problem. Dugo godina nisam bila toliko svesna toga, a drugo, bojala sam se zbog prirode posla da se operišem. Stvarno je osetljivo, mislim, glasne žice su tako nežne, svilene i tanke da ići pod nož, pogotovo ja kao pevač. Teško je odlučiti se. Sada, kada se konačno vratila, morali smo da pitamo na čemu trenutno radi i kada možemo da očekujemo novi album. Pa, iznenadila me ova situacija sa grlom i nekako mi je promenila tok dešavanja i planova, tako da neće album izaći tako brzo, moram da završim sve što sam negde započela, ali sam opet odlučila da budem ažurna i da budem tu, tako da neću praviti velike pauze. Dane pred nama Edita će provesti radno, ali nas je interesovalo da li će naći i malo vremena za odmor. Iskreno da budem, nemam toliko ja sad luksuza da idem na odmor. Nekako radi mi se i stvarno mislim da sam napravila preveliku pauzu i smeta mi to zato što ispadem iz forme nekako i psihički i fizički i onda ušuškam se, bude mi lepo sama kod kuće, onda posle mi je teško da se vratim u kolosek, tako da mislim da bi mi sad bio previše odmor. Iskreno, baš mi se radi. Obzirom da je poslednjih dana bila na primorju, sigurni smo da je mamila poglede. Nismo mogli da ne pitamo da li muškarci imaju hrabrosti da joj priđu. Nemaju gde da priđu, pošto nisam išla na javne plaže i to. Nisam u stvari izlazila iz hotela i sobe, da budem tačnija. Tako da ima ih po Instagramu, ono u prolazu, uvek neko mahne, javi se, tako da... Ali nema reakcije na to, iskreno. Je li bude neko na Valentu, da ona bude zasmeta baš? Pa ne, kako? Može jedino ako hoće da se slika, pa možda da me prisnije zagrli, pa da hoće da me poljubi dok se slika, ja to ne volim da me neko previše pipa. Dira i pipa, da, to me nekako, možda ne bi trebalo da sam takva, trebalo bi da sam malo opuštenija, ali jebi ga.